Pomaže Bog dobri ljudi. Danas je petak, 2. septembar 2022. godine. A hteo bih da postavim ovaj snimak na YouTube kanal Udruženja osoba s invaliditetom Feniks s nadom da će ga što više ljudi odgledati. Naše udruženje Feniks postoji od 2010. godine. 2011. je Svetska unija osoba s invaliditetom, čije sedište u Istanbulu i u čijem sastavu je 70 država, videli su značaj našeg udruženja i borbu, lično moju kao predsednika i naših članova za bolje sutra svih osoba s invaliditetom, ne samo u Srbiji, nego i celom svetu. A zašto želim da snimim ovaj video prilog? Naše udruženje je pre tri ili četiri godine ostalo bez automobila. Taj automobil udruženje je došlo do automobila tako što je moj pokojni otac odvojio i uštedao neki novac i kupio je to vozilo. Ja sam to vozilo preuredio. Imali smo hidrauličnu platformu gde je mogla osoba s invaliditetom da uđe u taj automobil. I automobil je imao automatski menjač i ja sam mogao da vozim taj automobil i vozio sam i sebe i druge osobe sa invaliditetom, ne samo članov udruženja Feniks, nego koje god osobe sa invaliditetom su imale moj kontakt i tražile pomoć, ja sam uvijek bio tu da pomognem. Nažalost, automobil je bio jako star i imao je preko 20 godina i auto je i pri samoj kupovini bio sam prevaren, automatski menjač nije bio dobar i u roku od nepunih 2 godine automatski menjač je propao, motor je pomešao vodu i ulje, tako da je automobil završio na otpadu. Unazad 3-4 godine pokušavam da nađem ljude, donatore, sponzore iz celog sveta, ne samo iz Srbije, da našem udruženju doniraju kombi vozilo ili neki minivan, kao što je Volkswagen Caddy, Fiat, Diablo, Peugeot, Renault, Ford ili mini kombi vozila, a na pogon na metan, na gaz ili na neki hibridni pogon sa automatskim menjačem, a i postoje u svetu sad i kombi vozila na elektropogon. Isto ta kombi vozila na elektropogon u suštini skoro svi imaju automatske menjače. Znači, samo nam treba neki dobar čovek koji će želeti da kupi novo vozilo, jer našem udruženju je potrebno novo vozilo zbog bezbednosti, a i zbog toga što nemamo financija da, ne daj Bože, ako kupimo polovno vozilo ili ako nam neko pokloni loše polovno vozilo, ne bi imali novca da te automobile popravljamo. Tako da, ako neko želi u svetu da našem udruženju donira neki minivan, neki manji kombi sa automatskim menjačem, sa hidrauličnom platformom, da može da se uđe, da se kolicima dođe do te platforme i da pritiskom na dugme vas ta platforma podigne da uđete u kombi i da ima dovoljno prostora i da, na primjer, može da se invalidskim kolicima dođe do sedišta vozača, jer postoje ti minivanovi, postoje kombi vozila gde sedište vozača može da se okrene i da vi, ako ste osoba s invaliditetom i ako vozite auto, da možete iz kolica da pređete na to sedište, sedište se okrene i onda vi možete da vozite taj minivan ili taj mini kombi. Tako da, nadam se da će neko da se odazove na moj apel. Udruženje Feniks, dovoljno je da ukucate Udruženje Feniks na Google-u i vidjet ćete i naše podatke i sve što treba, a na kraju krajeva ostavit ću, kad budem postavio ovaj video na YouTube, ostavit ću podatke našeg udruženja i hteo bih da predložim ljudima još jednu ideju koju sam osmislio.
Znači, taj kvalitetan kombi na elektropogon sa automatskim menjačem, u kojem može da se ugradi ta hidrolična platforma, košta oko 40.000 eura. Znači, dovoljno je da se 40.000 ljudi javi ili da 40.000 ljudi uplati na račun udruženja po 100 ili 200 dinara, da bi naše udruženje moglo da kupi vozilo koje mu odgovara. Ne znam da li znate, na tržištu tu postoje elektromotorna kolica koje imaju gusenice i imaju točkove. A postoji mogućnost da pritiskom ovaj džojstik, znači pritiskom na ovaj džojstik, vi imate opciju da spustite, da podignete točkove, da spustite gusenice i da sa tim kolicima možete da se krećete u stepenice, niz stepenice, po pesku, po snegu, po blatu, a da se ne zaglavite. Nećete mi verovati, ali takva elektromotorna kolica se kreću od 10 do 30.000 eura. Možete onda da zamislite koliko je onda za nas, reći ću, smešna cena kombi od 40.000 evra u odnosu na cenu kolica od 10 ili 30.000 evra, ali iskreno da vam kažem, nama u Srbiji ni cifra od 1.000 evra nije smešna, zato što, evo, ja kao akademski građanin ove zemlje, kao profesor jugoslovenske književnosti i srpskog jezika, zajedno sa tuđom negom i pomoći, mesečno imam primanje od 42.000 dinara. Možete onda da zamislite koliko je i 1.000 evra veliki iznos za osobe sa invaliditetom koje su i akademski građani. A ne znam da li znate, ali verujem da znate, u Srbiji postoje osobe sa invaliditetom sa srednjom školom ili sa osnovnom školom koje imaju duplo manja primanja od mene i onda tako da vam je valjda sada jasno da je za nas ljude u Srbiji iznos od 1.000 ili 2.000 evra isto misaona imenica. A iznos od 40.000 evra, 10.000 evra, 30.000 evra, mi o tome ljudi možemo samo da sanjamo. Ja bih apelovao na ljude koji žele da pomognu. Ne morate da pomognete samo našem udruženju. Na Google-u ukucajte samo i vidjet ćete da u Srbiji ima dosta osoba sa invaliditetom i dosta udruženja osoba sa invaliditetom. Ali iskreno vam kažem, odlučite sami kome, kako i koliko možete da pomognete. Ali evo, ja vam zvanično obećavam, ako se javi neko i želi da donira našem udruženju kombi vozilo ili ta specijalna kolica, na tom vozilu slobodno možete da nalepite vaše podatke, vaše ime i prezime, kontakt telefon i da napišete: gospodin taj i taj donirao udruženju osoba sa invaliditetom Feniks vozilo koje vidite. I da postavi svoj logo. Ili jednostavno na tim kolicima isto da se nalepi gde god može, da je to donacija. To je, ljudi, mi bi u neku ruku, pošto sam ja vozač, a i mnogi članovi našeg udruženja isto voze, mi bi to kombi vozilo vozili svaki dan kroz grad, organizovali bi izlete sa tim kombi vozilom i dosta ljudi bi videlo reklamu, vašu reklamu na tom vozilu ili na tim kolicima. Tak, ako biste nam donirali ta kolica koja imaju te gusenice i koja mogu da se podignu, da se spuste, i na tim kolicima možete da postavite reklamu, a ta kolica bismo koristili, otišli bismo na jezero, otišli bismo na more i onda bi desetak ili dvadesetak osoba s invaliditetom moglo da, na primjer, odem prvo ja do vode,
da li do jezera, do morske vode, pa onda zdrav čovek vrati kolica nazad, pa onda druga osoba s invaliditetom dođe do vode, tako da bi nam ta kolica mnogo značila, a ta kolica bi nam bila isto potrebna, pošto imamo mnogo arhitektonskih barijera i mi kao osobe s invaliditetom ne možemo da posetimo većinu naših rođaka i prijatelja, zato što zgrade ili njihove kuće nemaju prilaz i nemaju ljudi mogućnosti i nemamo nikakve šanse da dođemo kolicima do naših prijatelja i rođaka. Toliko, ljudi, za sad. Ja ću u transkriptu da postavim i račun našeg udruženja, adresu našeg udruženja i na kraju krajeva, nevezano za to što sam vam pomenuo, taj problem sa automobilom i sa kolicima, možete da donirate i dugotrajnu hranu, možete da nam donirate sredstvo za higijenu, možete da nam donirate vitamine, odeću, obuću, ali bi vas volio, a sve što da nam donirate da bude novo, da mu nije istekao rok trajanja, jer jednostavno vaše malo nama znači mnogo. Hvala vam, ljudi, puno i zaista bih volio da se što pre neko javi, jer ja, ljudi, imam 55 godina, molim Boga da živim bar još 10 godina i zaista bih volio da se u narednih pola godine, godinu, naše udruženje dobije što više donacija, da obradujemo što više ljudi, osoba s invaliditetom u Srbiji. Naše udruženje ima 100 članova, ali mi ne pomažemo samo našim članovima, mi kada dobijemo donaciju, mi to javno objavimo na Facebook profilu našeg udruženja i na YouTube-u, tako da svako, kad god smo dobili neku pomoć, mi smo to javno objavili i ljudi su došli tu po tu pomoć i pomoć je ravnopravno podeljena. Osim toga, potrebna nam je pomoć i u građevinskom materijalu, od peska, cementa, cigli, građevinskog alata, građevinskih kolica, sanitarija, pločica, bele tehnike. Znači, ljudi, sve nam je potrebno, sve nam je neophodno, jer u Srbiji se zaista jako teško živi. Žive teško i zdrave osobe, a mi, osobe sa invaliditetom, baš veoma loše i katastrofalno živimo. Pomaže Bog dobri ljudi, Bog vam dao svako dobro. Ne stojim dobro sa engleskim jezikom, ali mogu da probam. I need you help from Association Disability from Serbia, Belgrade, Phoenix. Help, only word from people. Thank you. Pozdrav, dobri ljudi. Bye bye.